Drage moje device, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vrijeme je za vaš tarotskop za sljedeću nedjelju, pa da zajedno pogledamo device. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične, imamo za vas za sljedeću nedjelju. I kao što znate već device, ovo su kolektivna generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku devicu koja bude gledala ovaj video. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru. Možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem za partnera, devicu, da mi znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene, da mi to znate. Kako ste? Pa vidim da ste dobro, kraljica noćnica vam se okrenula ovdje, to je vaša energija. Ima da preuzmete konačno kontrolu, da se dobro osjećate. Isto tako jako dobro za posao, za karijeru, za novac. Da mi znate, ali pre svega da se dobro osjećate i da budete samo pouzdani. Bravo. Ajmo. Da vidimo šta se to dešava. Šest novčića, pa ovo je divno. Šest novčića, znači neka ponuda, neka... ako čekate da neko popravi, izgledi situaciju, znači bit će tako, ovdje očekujte ponudu. Definitivno, znači neko ko je preterao, neko ko me je žao, neko ko je definitivno ovdje, znači prevršio svaku meru ovdje, ne znam zbog čega ovdje osjećam to, neko će htjeti da ispravi situaciju. Ali ima, ali. Ovdje postoji ali, definitivno. Kao da uvek se osjećate ili ta osoba želi da se osjećate. Kao da prosite, da molite za nešto. Pošto onda im je ego, ono, znate, jak. Znači, kada ih neko moli, čak ako vi bukvalno ne molite za nešto. Znači, za pomoć, za savjet, da neko bude normalan, ono prema vama, da vas poštuje, da vas ceni, da uvek da do znanja. E, znači, vidiš, ovako, to sam uradio za tebe, to sam uradila za tebe. Zato ono kad ti prvo neko pomogne, pa onda ti je muka što ti je pomogao. Ili nešto lijepo za tebe uradi, pa onda ti je muka što ti je uopšte šta uradila lijepo za tebe ta osoba. Pošto onda to nabijeno nosi. Znači, uvijek to 100 puta mora da ponovi ono, ovo je iz kalkulacije. Nešto će neko lijepo za vas da uradi, ali sve ovo kalkulacija. To ovdje znači osjećam. Ova osoba je sebična bila, jeste još uvek, nije se promenila, znači definitivno. Ali evo, rekla sam, očekujte neki lijep gest, romantičan čak možda gest. Isto tako, ova osoba tačno zna šta je vaš jezik ljubavi, ima da priča vaš jezik ljubavi, znači definitivno. Ali, da onda 100 puta da vam kaže šta je ona lijepo za vas uradila. Ovo mi se ne sviđa. Ni malo. Imamo ovdje jarac, devica, bik. Možemo te poznati sa drugim zemljanim znakom. Isto tako, vi koji imate neku situaciju, možda čak znači financijski izazov, problema, vrlo moguće da planirate da tražite pozajmicu, kredit, dobit ćete ovdje definitivno. Bilo bi lijepo da sačekate da prođe retrogradni Merkur, znači do 28. augusta, posle može, ok, da tražite kredit, znači i slično. Ili ako je neko vama dužan novac, vratit će vam novac, ali neće sve, da znate. Ok, ali neki deo hoće, definitivno, možete da očekujete da vam neko vrati taj novac. Vi koji imate neku situaciju, koliko poruka kod vas osjećam, device, trenutno znači kao da ne znate kako da to riješite, kako da nešto popravite u vašem životu, da li je to financijski, znači da imate dug, problem, da li je to neka totalno druga situacija u vašem životu, možda čak vezano za ljubav, nešto familijarno, lično, vi nešto, ima neka osoba koja možda vam da fantastičan savjet.
da znate, da vas usmeri na pravi put. Vi već znate koja je ta osoba, pozovite tu osobu. Ok, ajmo dalje, 10 pehara imamo ovde, aha, 10 pehara imamo ovde, ali nešto mi je ovde, ja vam kažem, očekujte. Očekujte ovdje ponudu, očekujte lijep gest, očekujte fantastično nešto, ali sve je to vid kalkulacije. To imamo opet nastavak, nova epizoda čitanja iz prošle nedelje za vas. Ne osjećam dobru energiju. Znači, kogoda je ta osoba, čak neko iz familije, ovo može da bude za vas, uopšte ne mora da bude neko, znači, ne mora da bude muž, žena, ljubavni partner ili kogod. Znači, vodite računa. Ok, vi već znate, evo, pet novčića, ja vam kažem, ja ovdje osjećam što osjećam, znači evo, je ovo samo potvrda, pet novčića, neko želi da, neko će da medi, neko, znači ima da baš bude divan, ali rekla sam, sve je to već smišljeno unaprijed. Tako da ima da vam prisedne onda taj poklon, ta pažnja, šta god je vaš posvećeno vrijeme, šta, koji je god vaš jezik ljubavi. Evo, džavole vam ovdje, pa ja vam kažem, vodite računa. Ok, imamo ovdje jarca, možda ako imate posla sa jarcem, ok, ako nemate posla sa jarcem, znači vodite računa. Džavo je džavo. Ok, vodite računa. Ova osoba je master manipulator. Vidite ove zmije, ja vam kažem. Znači, vodite računa. Ova osoba mnogo vas je pročitala. Ova osoba mnogo vas poznaje. Za nekad vas ovo je neka novija osoba ili znači neko iz prošlosti. Ili neko s kim se mirite pa se svađate. Ili ko što sam rekla na poslu, može da bude šef, može da bude kolega, bilo ko. Neko iz familije, bilo ko. Vodite računa. Ok, kao da ako trenutno imate neki problem, vi, izazov, znači kako će da bude ono Superman, znate, da vas spasi iz problema, ali tako da vam prisedne posle, da vam bude muka što vam je ta osoba pomogla, znači to ovdje osjećam, pogotovo ako je to ljubavni partner, znači primjerak ste vi ono žena, oni su muškarac, ima da bude vaš super heroj, ono, da vam reši neki problem, da vam pomogne, nešto što je mnogo bitno za vas, ali posle, Bože sačuva, da vam bude, imat ćete još veći problem, a to je njih. Znači, evo, 7 pehara magla, ja vam kažem, ovo je teški manipulator u pitanju, ovo je magla od osobe, ovo je lažov, ovo je prevarant, ovo je znači definitivno, ovoj osobi ne možeš da veruješ, ova osoba znači, evo, 4 štapa imamo ovdje, da, vrlo moguće da ova osoba čak želi da živite zajedno, ili već i živite zajedno, da se venčate, ova osoba želi ozbiljnu vezu. Ova osoba želi sa vama, znači sve. Ova osoba, pošto želi da vas, ili želi stalno da se čujete, stalno da se vidite ono, znači takva osoba je u pitanju, da vas drži na oku. Aha, evo imamo smrt ovdje, ja vam kažem, vodite računa, ljubavnici imamo ovdje, vodite računa. Verujte svoju intuiciju, ok? Ovo mi se ništa ne sviđa. Od samog početka. Kao da ste već vi imali, evo, smrt, možda prekid, raskid, ili neku situaciju gdje ste možda prvi put posumljali, ako je neka novija osoba, da ovdje nešto smrdi. Znači, i kada konačno budete, evo, vi u kraljica novčića, vašoj energiji, nemaju znači da ste vi muškarac ili ženska, to oni osjećaju. I onda, evo ih, ponovo znači da medi, da bude fantastična, divna, da totalno ima novi zadatak žena, čovjek, znači da totalno, što god ste posumljali da tu nešto smrdi kod njih, ono, da nešto tu nije u redu, da nisu ono što vi mislite da jesu, kako se oni predstavljaju, bit će im glavni zadatak da svaku tu misao, znači da vam ono izvade iz mozga, ono, znate, da više ni slučajno da i da sami počnete da razmišljate, znači, a pa ja sam pogrešila, pa oni su divni, znači, pa nisam ni ja savršena, niko od nas nije savršen, svi imamo mane, ali ovo je pokvareno, ovo ne valja.
ovo ne valja ni slučajno. Ok, kogod da je ta osoba za vas, ponavljam, možda imate odličnu vezu, divnog partnera, muža, ženu ili ako niste u braku, možda to neko prijateljstvo, možda to neko iz familije, na poslu neko, vi vas znate, ako je ovo sad za vas. I prvi put, kao da ste sada prvi put, znači neka se prekretnica u vama desila, ako je novija osoba, da prvi put da posumnjate da to baš nije tako sve bajno, ili ako vi već dugo vremena poznajete tu osobu, da se u vama desilo onaj klik, ma ko te šiša, ma zaobiđi me, ono znate, nema šanse više sa tobom, aha, evo i ponovno, evo ja vam kažem, tri mačeva imamo ovdje, dolazi po još. Dolazi po još, da vas povredi još, pošto onda, ovdje je narcist u pitanju, to im je hrana. Četiri pehara korpu, najbolje, vi znate, nema znači publike, nema drame. Šest štapa, evo ego, treba samo ego da si nahrani ovdje. Dolazi po još, po vaše energije, znači dolazi po još, da vas, pošto onda, sam se ova osoba se onda osjeća fenomenalno, kako sam ja sposoban, kako sam ja znači veličanstven, kako sam ja ovo, kako sam ja u stanju znači da obrlatim čovjeka, kako sam ja u stanju znači da se pretvaram da sam ne znam šta ono, kakav utjecaj, moć imam znači na tu osobu, to znači da sam onda ja fantastičan, da sam ja fenomenalan. I kad bude osjetila ova osoba da ponovo, da vas ima, da ponovo im verujete, evo što će da vam uradi, opet isto, a bit će još gore. Bit će još gore, pošto onda te kazni, pošto mora da glumi, da se pretvara, da je neko ko nije. Molim vas, vodite računa, ovo je narcis u pitanju, vodite računa. Okay? Oni su namazani svim bojama, znači, molim vas, možda čak neka javna ličnost u pitanju ili neko koji je mnogo uspješan. Ljudi ih cene, poštuju, jako im je bitno šta će drugi da kažu o njima, kako mišljenje imaju, pošto oni nemaju uopšte mišljenje o sebi. Oni su prazni iznutra, njima je potrebna potvrda izvana, znači i mnogo im je bitno da ljudi u njima dobro misle, ono, glume, samo glume, svugde je glumac, teški glumac ovdje, znači, kako sad ti devica, ili sve to može devica da nekom uradi. Uvijek mogu biti uloge zamenjene, ok? Kako sad ti? Odakle sad tebi da ti vidiš ko sam ja stvarno? Ne moram, moram da te, ova osoba je sada na tajnom zadatku da vas ubedi da ste vi pogrešili, da su oni divni. Poslušajte svoju intuiciju, nemojte mene, svoju intuiciju, ovo je danas kao nečije lično čitanje. Kako čitanje, ovo mi se ništa ne sviđa. Sad sam radila za jarčeve, kod njih odlično, znači sve super što je ovo kod vas. Tri mačeva, aha, četiri novčića, ne ideš ti nigde. Ne ideš ti nigde, tako se oni osjećaju, mnogo je posesivna, ljubomorna i želi da vas drži tu. Aha, devet pehara, vidite je, da, namazana svim bojama. Aha, evo kula. Ja vam kažem, da ste vi imali prvu kula situaciju sa njima, da nešto se desilo pa ste počeli da sumnjate u njih. Da li ste vi počeli da sumnjate u svoj zdrav razum pored njih? Molim vas, vodite računa. Ovo nije zezanje. Ovdje može da trpi vaše zdravlje. Fizičko, mentalno, emotivno. Ovo nije zezanje. Okay? Znači, molim vas, verujte sebi. Nemojte da padnete na fore od ove osobe. Oni kad jedno ti provališ narcisa, znači oni su toliko predvidljivi, toliko, znači, ali kad naravno provališ, ima, ako nekome treba, ostavit ću u komentaru, znači ako ostavite mi komentar, koju doktorku da slušate, ok, ona je stvarno mnogo divna jedna žena, stvarno zna da radi svoj posao, divna osoba, slušajte nju. Ok, ako vam treba, znači ostavit ću vam ime, imate ju na YouTube-u, ok, pošto ovo nije jednostavno, izvuči se iz kanđi narcisa, a ova osoba želi da vas opet nazad vrati, vodite računa, ok.
Evo, znači šest štapa, da, kao da ste se vi povukli, oni to osjećaju, ne ideš ti nigde. No, ne ideš ti nigde. I mora da te ponovo osvojim. I mora da te ponovo ubedim da sam ja divan. Da sam ja divna. Kako čitanje, odvratno. Strašno. Ajmo, četiri pehara. 15 minuta već. Pet novčića. Da. Sedam štapa, to je to. Postavite zdrave granice. Postavite se za sebe. Blokirajte. Ako možete da blokirate, blokirajte ovu osobu. Ako nemate decu sa tom osobom, znači onda, što vas drži? Blokirajte. Ako imaš dete sa tom osobom, naravno ne možeš da blokiraš ono. Ali najbolje, znači najveći lek za te monstrume, znači blokada. Svugde, ok? Što imamo još ovdje? Evo, kralj mače, ova osoba želi da priča. Da, pa četiri štapa. Da. Evo, želi ponovo. Želi ponovo da dođe do vas. Da dopre do vas. Da ponovo im verujete. Ponovo upati. Mi smo savršeni zajedno. Nikad u životu nisam upoznao osobu sa kojom mogu toliko da pričam. Sa koliko mogu toliko da se povežem. Sa koliko mogu, znači, da je verujem. Bla, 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 bla. Ova osoba tačno zna šta želite da čujete. Znači, pročitala vas je. Ovi nisu mnogo namazani. Inteligentni. Pročitala vas je, znači. I sada, sad vam čita vašu knjigu. Upravo tako. Joj, ajmo, šest štapa. Ljubavnici. Da. Pa štapa, pa će pokušavati seksom. Isto tako znači da vas zavede ako jeste to ljubavni partner. Deset novčića, pa ajde da se zajedno, ajde da budemo stalno zajedno. Neću to kaže stalno da zajedno. Želim češće da se viđamo, da budemo zajedno, da živimo zajedno. Čak možda vam neko ovdje brak predloži. Isto tako znači ovdje. Ali ajde zajedno, ajde. Molim vas, samo poslušajte svoju intuiciju. Ok, ovdje je karmička veza, neka upitanja, karmički dogovor duše, definitivno. Samo verujte sebi, ok? Vitez, ili ako niste sigurni, imate neku drugaricu, imate majku, imate sestru, imate nekoga ko dobro znate da vas voli i da je iskren i da će uvek da vam kaže onako kako jeste. Svako ima tu jednu osobu u svom životu. Popričajte sa njima, pa neka vam kažu njihovo mišljenje u vezi cijele ove situacije, osobe. Okay? Ako niste sigurni, popričajte sa nekim. Ova osoba ne želi da sa ikim pričate. Znači, to oni rade, naravno. Da te sklone od svih. Zbog toga, milion poruka na dan, milion poziva na dan. Da vi sa nikim ne pričate. To im je sve taktika, tako da, evo, vitez mačeva pa onda dođe, pa onda vas krive za sve, kako si ti tako ovakva pa onakva, sve na vas prebacuju ovdje, evo, narcis ovdje u pitanju, vodite računa, ok? Vi koji čekate poslovno, neke vesti vezano za posao, čak možda nešto vezano za nasljedstvo, stiže da znate, ok, ta vest, mnogo, mnogo dobra. Vest vezano za posao, za karijeru, za novac ili kao što sam rekla, čak možda nešto vezano za neko nasljedstvo. Okay? Ajmo da vidimo ove dve u kakvo čitanje. Ovo ne volim, ovakva čitanja. Malo se opustite. Opustite se, odmorite. Blokirajte ovo ako možete da blokirate ovu osobu. Jedino tako imaš mir od njih. Pošto od njih inače nemaš mira. Znači, ako možete, okej? Okay? Tetovažu, da li ovdje neko razmišlja da napravi novu tetovažu? Za nekad vas, ova osoba će da istetovira vaše ime, pa da vam dođe, ili da vam pošalje sliku, ili nešto slično. O Bož sveti, wow, novac ovdje stiže, uvećanje, vi koji čekate novac, stiže ovdje novac. Vi koji čekate uvećanje, znači zarade, plate, ili ako vam je neko dužan novac, ja vam kažem, ovdje stiže neki novac definitivno, ili čak nešto vezano za nasljedstvo, evo, bravo. Ajmo dve ove. Vreme je
je da neke ideje koje imaš, znači da ih sprovedeš u dela, ok, vezano za posao, novac, karijeru. Evo, traži za savjet, traži za pomoć kada je posao, novac, karijera u pitanju. Neko koja je stručan, ko može da ti pomogne, ili neko ovdje planira da uzme i kredit, ko što sam rekla, ili pozajmicu, sačekajte 28.8. pa onda, ok? Što imamo ovdje? Na pravom si putu kada je posao, novac, karijera u pitanju. Eto, ajmo još ovu jednu. Našu, što kažu naše karte, svi koji želite da poručite ove karte i ako ste iz Srbije, znači za inostranstvo ne šaljemo trenutno u septembru opet, ostavit ću broj telefona u opisu ovoga videa. Molim vas, znači taj broj telefona ili ako želite pa ne nađete u komentaru, ostavite pa ću da vam ostavim broj telefona. Taj broj telefona nije za zakazivanje privatnih čitanja, ja privatna lična čitanja ne radim. Nemojte da me zovete uopšte, znači na taj telefon, molim vas, znači da poštujete, da šaljete poruke. Ja ću da vam odgovorim kada budem mogla, ok? Znači, eto, ne moram da se ponavljam, sve sam rekla. Što imamo ovdje? Previše, tri. Evo, ja vam kažem, ova osoba će pokušavati kroz seks, ako je ovo ljubavno čitanje, govorim od želje za tobom i to sve više i više i više. Neko će pokušavati da vas zavede. Znači, možda i vi njih, toliko želite. Da, evo, sad svi drugi su krivi, drugarica je u krivu, majka je u krivu, svi su drugi krivi, znači neko ti puni glavu, lažimo, neko ljubomorna, neka je osoba ljubomorna na našu ljubav, na našu vezu, znači to je njihova priča, definitivno. Nemoj da veruješ njima, ja sam najbolji, znači šta tvoja majka zna, šta tvoja sestra zna, šta tvoje bilo ko otac zna, znači, pa ja sam divan. I glavni zadatak je ove osobe jeste da vas ubedi da su oni divni. Molim vas, poslušajte svoju intuiciju. Ovo nije zezanje, ok? Poslušajte svoju intuiciju. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lijep dan. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.